Poštovani ministre, moj amandman koji je, dakle, usvojen, zapravo je posledica onog amandmana 21, o kojem sve vreme govorim. To je amandman koji ste usvojili, a tiče se zaštite dece i maloletnika od neprikladnog oglašavanja. Neću se do kraja sednice javljati po onim amandmanima koji jesu posledica ovog amandmana, ima ih još pet, ja mislim, ali je važno, i zaključit ću, da smo zajedno došli do toga da učinimo jedan prostor bezbednijim za odrastanje dece i maloletnika. Usvajanjem svih ovih amandmana na ovu temu, 15, učinili smo bezbedni prostor za odrastanje dece, naročito kada govorimo o oglašavanju alkoholnih pića, igara na sreću, da ne kažem kocke, reklamiranje zapaljivih proizvoda, lekova, sredstava za mršavljenje, naročito u onim emisijama koje su sa dečijim sadržajem. Dakle, uradili smo jednu dobru stvar i jedan prostor učinili bezbednim za našu decu i stvaranje jednog, rekao bih, zdravijeg ambijenta za odrastanje svih onih koje možemo da stavimo u grupu dece ili maloletnika. Hvala vam.